Super, od prvog dana mi je ovdje mnogo dobro, kao što sam i slušala, tako je sve bilo. Lepo su me prihvatili i stvarno preporučila bih svima da dođu i vide ovaj grad i stvarno imam lepe utiske odavde. Mislim da nam je to najveća prednost u odnosu na sve ekipe kad igramo kod kuće, zato što je naš teren jako težak i znači nam velika podrška navijača i lepo je izaći na teren i vidjeti veliki broj ljudi na tribinama. Iskreno se nadam da možemo da dođemo do finala, ali idemo utakmicu po utakmicu pa vidjet ćemo dok li ćemo dogurati.